Poštovani učenici, studenti, meni je veliko zadovoljstvo da evo na kraju ove godine i formalno, dakle praktično vama dodelimo rešenja o učeničkim i studentskim stipendijama koje ste dobili od strane opštine Batočina ove godine, taj broj 24. Bilo je planirano da bude 12 plus 12, međutim, nije bilo dovoljno studenta koji su ispunjavali kriterijume i onda sam ja odlukom opštinskog veća dvoje prvorangiranih, odnosno dvoje onih prvih koji su bili ispod crte, što se tiče učeničkih stipendija, praktično doneli smo odluku da i njima dodelimo da ne ostanu dve stipendije nedodeljene. Tako da je vas ukupno 24, ne znam da ste svi ovde, ali u svakom slučaju i oni koji nisu, doći će po rešenja, možda imaju nekakve obaveze i tako dalje. Meni je drago da ste svi vi došli ovde i posebno mi je drago i meni je uvek ovo verovatno od svih tih ceremonija koje imam u toku godine, a imam ih na desetine, ovo mi nekako uvek bude najdraže. Mi smo praksu dodele stipendija uveli 2017. prvi put. Tada smo dodeljivali samo po šest. Onda smo to umeđu vremenu duplirali i ono što mogu da kažem da ćemo za 2021. godinu opredeliti još po tri, u smislu dakle da će biti 15 studentskih i 15 učeničkih stipendija. Zašto je ovo najlepši trenutak? Zato što ste vi budućnost. Znači vi ste budućnost ove naše male, lepe varoši i ja smatram da uvek treba ulagati u budućnost i sva ulaganja koja čak i nisu ovako direktna, nego su ulaganja u vaše obrazovne ustanove ako idete ovde u srednju školu ili ste išli u osnovnu školu, a jeste verovatno svi išli u osnovnu školu, dakle znate koliko svake godine mi se trudimo da ambijent i prostor u kome vi učite da bude što lepši, što bolje, da vam ti uslovi za rad budu adekvatni onome kakve uspehe postižete. A s obzirom da ste vi imali dovoljan broj bodova na osnovu kriterijuma koji su takvi da odlični učenici i studenti sa visokim prosekom mogu da dobiju stipendiju, dakle, vi ste u potpunosti to zaslužili i meni je posebno drago da mogu na ovaj način da nagradim vaš trud, rad i vaše zalaganje. I ono što bih ja posebno voleo, to je da kad budete završili svoje škole, fakultete, i kad bude klima svakako povoljnija da se ovde ostane, voleo bih da se po završetku vaših škola i fakulteta vratite ovde i da svima nama, zajednički nama ili nekima drugima, potpuno svejedno, da zajednički pomognete da ovu našu opštinu dalje gradimo onako kako treba. Ja sam takođe, i to je još jedan od razloga zašto sam ja tada odlučio te 2017. da po prvi put uvedemo stipendije, ja sam takođe bio korisnik kao učenik učeničke stipendije, kao đak generacije tada osnovne škole Sveti Sava, odnosno tad je bilo 14. oktobar, tako se zvala. I ja znam koliko je meni ta stipendija značila dok sam se školovao. Njen nominalni iznos je ove godine 6.000 dinara,
potrudit ćemo se da iz godine u godinu to povećavamo kako nam sredstva u budžetu budu dozvoljavala to, ali mislim da i 6.000 dinara, to je ono što sam rekao nekoliko puta kad sam davao izjave na tu temu, da je to sasvim dovoljno da se recimo plati studentski dom sa sve hranom. Ne znam ko je u studentskom domu, ako je neko od vas u studentskom domu, ja to znam jer je moja ćerka u studentskom domu i znam da taj iznos od 6.000 dinara pokriva i troškove doma i troškove ishrane. Tako da nije to mala stavka i meni je, kažem, veoma drago da na taj način mogu da pomognem i vama i vašim porodicama, jer ste vi to zaslužili svojim trudom, radom i zalaganjem kroz svoje školovanje. Pre no što pređemo na podelu rešenja, želim da vam kažem još nešto, a to je da ćemo mi ove godine vrlo verovatno ili gotovo sigurno krenuti u projekat javno-privatnog partnerstva za izgradnju bazena. I plan je da izgradimo bazen sa pratećim sadržajima u naselju Krivaja, tamo na samom kraju naselja. I za taj novac koji mi budemo učestvovali svake godine u izgradnji tog bazena, mi ćemo dobiti određeni broj kao opština besplatnih godišnjih karata za korišćenje bazena. Ja nemam nameru svakako, jer mi nismo profitna organizacija, niti nas interesuje da mi sad te karte prodajemo pa da vratimo novac u budžet. Moja ideja je da svi odlični učenici osnovne i odlični učenici srednje škole, mislim na našu osnovnu i našu srednju školu, da dobiju besplatne karte i da mogu da tokom čitave godine na taj način budu nagrađeni, a ono što ću svakako se potruditi da se donese odluka, to je da i vi, sem toga što koristite opštinske stipendije, da možete i vi da dobijete besplatne karte, godišnje karte za taj bazen koji se bude izgradio. I kažem, želim na svaki način da pomognem. Takođe, treba da znate da ukoliko imate bilo kakav problem koji se tiče opštine, opštinske uprave i tako dalje, u principu građani kod mene dolaze kad god imaju nekakav problem, a tako da možete i vi, posebno iz razloga što, kažem, svojim znanjem i svojim trudom i radom i zalaganjem ste to zaslužili, a ja uvek negde imam poseban nekakav odnos prema odličnim đacima u vremenu u kome, nažalost, nije to od juče, ni od prekjuče, ni od 5 godina, nego tamo negde od 90-ih, mnogo toga je u ovom našem društvu iskrivljeno u smislu sistema vrednosti, i onda meni, dakle, posebno drago bude kad vidim da postoje deca za koje i dalje znanje i uspeh na prvo mesto, a ne neke druge stvari kojima, nažalost, kažem, to je tamo počelo još negde krajem 90-ih, vi se tad niste ni rodili, ali ja jako dobro pamtim to vreme, kad su idoli, nisu više bili odlični đaci i vukovci, kao što sam bio ja i kao što ste bili vi, nego neki drugi koji su imali neki drugi sistem vrednosti, neke druge moralne karakteristike. I zato sam ja uvek ponosan na dobru decu, na dobre učenike i uvek sam tu da pomognem.
te kažem, bilo kakav problem ako imate, uvek možete da dođete kod mene, ne mogu jedino da popravljam ocene i da vam sređujem to da dobijete veću ocenu ili ispit, ali mogu da vam recimo pokažem ako vam nešto nije jasno iz matematike, ja, ukoliko se sećam. Pošto je mnogo vremena prošlo od kako više ne predajem aktivno matematiku. Eto, to bi bilo to. Volio bih da čujem vas. Volio bih da čujem vas, a da se ne stidite, prosto tu smo, pričamo, kao drugari. Ako ima neko od vas nešto da mi kaže, šta god, ne mora da bude da se tiče stipendije konkretno. Znači, bilo čega, neku želju, nešto što bi ovako smatra da bi moglo, jel, da poboljša još više položaj mladih i pametnih i školovanih u ovoj Batočini, pa da ja, nisam ja naravno najpametniji na svetu, daleko od toga, volim da saslušam druge, a posebno volim da saslušam mlade ljude. Ima li nekoga da bi nešto rekao, pitao? Šta god. Što se stidite, bre? Niste valjda tako stidljivi kada ispite polažete. Mislim, dobro, nije ovo ispitalo. Hoće da kaže neko nešto ili da ja random izaberem? Evo je mala Natalija. Evo je mala Natalija. Natalija koju sam, samo trenutak, Natalija koju sam zapamtio, kad bude svaki dan osnovne škole, 27. januara, Sveti Sava, odnosno kad bude njihova školska slava i dan škole, i kad ja odem tamo na priredbu i onda oni dele one godišnje nagrade, ali tako, za ovaj, postignuća, i onda se prosto to meni negde ime godinama, ove 4 godine unazad slušajući, urezalo. Natalija Mitrović osvojila nagradu na republičkom takmičenju iz, ako me još uvek dobro sećanje služi, iz tehničkog obrazovanja, čini mi se da je bilo, pa onda iz još nekih drugih predmeta i tako dalje i tako dalje, tako da je Natalija ovaj, neko kog sam ja upamtio i ispod maske ovako, ovaj, pa da vidim šta bi ti Natalija mogla da nam kažeš. Pa ja nemam ništa, samo da se zahvalim puno vam. To je to. Hvala vam. Ne, da, to je, kažem, ne tražim ja sad ovde nikakvu zahvalnost za sebe, daleko od toga. Ja sam samo neko ko je omogućio da sistem krene to da radi. Jer ovo više nikad niko neće smeti da ukine. Ovo nikad ranije nije bilo. I ja mogu sutra da odem odavde, ali da vidim ko je taj sledeći ko bi ukinuo učeničke stipendije. I studentske. Znači, jasno je da kad vi postavite sistem tako, on mora da živi dalje. I ne sme više nikad niko u to da dirne. I kad uvedemo 15, i kad uvedemo po 20 stipendija da delimo, i kad damo da taj iznos bude ne 6, nego 10.000, kad budemo finansijski stabilni da to možemo, mislim da tada prosto ne postoji više niko ko bi ili smanjio, ili ukinuo, ili smanjio iznos, recimo, tih stipendija nominalni. Tako da, u svakom slučaju, tebi hvala na lepim rečima, ali, kaže, moje je samo bilo da uspostavim sistem. Znači, jedan sistem koji mora da živi nadalje, moraju deca odavde da budu potpomognuta na svaki način. I ono što posebno sad ovde gledam, nemamo ovde rodnu ravnopravnost, u smislu da su devojke mnogo brojnije, pa da čujemo nekog od mladića šta ima da kaže. Evo, momak koji sedi na kraju. Pa, ne znam šta bi pridodao, mislim, možda bi bilo lepo kad bi imali neke one za gorivo, tipa na knezu ili tako nešto, neki popus studentski ili za odlične đake, ili tako neke bonove u čede ovamo ili tako nešto, ali sve ostalo je okej. Vrlo interesantan predlog.
bonove za gorivo. A šta će da rade ovi što nemaju, ne voze? Ti si student koje godine fakulteta? Ja sam student četvrte godine srednje škole. Četvrte godine srednje škole koji, da, ima dozvolu sad, pa da mu damo da se vozika malo. Možda. Dobro, gde ideš u školu? Tek. Prvu tehničku u Kragujevcu. Dobro, ja sam završio tu školu. Koji si smer? IT tehničar. Da, to sad tako zove nekad kad sam ja završio, bio li tu tehničar računara. Predlog je interesantan, ovako možda je simpatičan, ali teško ostvariti. Dobro. Je li imaš neko nešto da bi dodao, prokomentarisao? Ako nema, ajmo da krenemo polako, dobro rušenje. Vi ćete naravno sem rešenja dobiti i prigodne poklone od strane opštine, ovde su sa strane, tako da idemo redom po nekom spisku kako je napravljeno. Prvo idemo učenike. Dobro. Kristina Janićević. Učenica srednje škole Nikola Tesla u Batočini. Ksenija Vujčić. Treći razred srednje medicinske škole. Ajde prvo kod mene nešto pa neko pišu kod tebe. Ksenija, izvoli. Rešenje. Vi ste stipendi već počeli da primate, tako je Lidu? Ste primili? Da. Da, ali samo ceremonija, izmatično. Izvoli. Emilija Kovačević. Treći razred srednje škole u Lakomu. I tamo sam radio. Koji si smer? Carinski tehničar. Carinski tehničar. Da, kad sam je radio, bio je sam Lakomu. Da. Čestitam. Dobro. Jana Milenković. Isto, srednja škola Lapova. Kad smo stavili isto carinski tehničar. Je li tako? Da. Čestitam, da. Pišini, znam toko. Milica Velić. Drugi razred srednje medicinske u Kragujevcu. Anđela Stajković. Sad gledam, mi smo ovde poneli to mešano. Nema dovoljno crvene. Šta ne radimo? Nisam računao da nije ovde baš rodna ravnopravnost. Marko Milovanović. A to si ti, Marko, ispod moja sapnika. Pa ja te nisam prepoznao. To onaj mali Marko kad si dolazio tamo u školu, mali si prebio. Čestitam.
Čestitam ti Marko, porasao si jedan, gdje dva reći ti prva tehnička. Volim. Sve imam da je ponova nešto. Aleksandra Stamenković. Aleksandra Stamenković. Tu. Uroš Belčević. Uroš, ti si prvi put korisnik. Tako? Naravno. Lele. Prva tehnička škola, smer. Pa to je isto koje što sam nekad. Čestitam Uroš. Ovi. Sredit ćemo ovako. Anđela Marković. Ana Stanković. Isto prva tehnička. Koji smer, Ana? Arhitektonski. Nisam te čuo. Arhitektonski. To? Aleksandar Cvetanović. Si srđeno si? Da. Jes? Tada ja uglavnom znam roditelj, da vas ne znam, najbolj ti ne radim zgrada. Isto film, koji smer? Srpski jezik i književnost. Srpski jezik. Prvo, to. Nevena Dimitrijević. Kirković. Kirković, i tebe ne poznajem ispod te maske. Ja više direktor bio, jesam? Tako je.
Sad se sjećam, sviraš i gitaru. Sviraš u šuvek, pravo? Dobro. Dobro, druga godina fakulteta političkih nauka, znači ti ćeš da me zoveš. Nemojte da brinete, još dve, tri godine. Znači da bude miran, nema problema, super, odlično, drugu sad si me obradovalo. Koji si smer? Međunarodni odnosi, to je diplomatija u suštini. Dobro. Vidiš, meni želja bila da nekako upišem taj fakultet, ali samo smer novinarstva. I to je interesantno. Jeste, vrlo interesantno, pa sam posle otišao u druge odnosi. Svako sam čovjek čestitan, duše ne. Dobro, še jedan, dvoji, tuti, hvala, hvala. No, što nije pravo. Sunčica Janković. Fakultet pedagoških nauka, naša učiteljica buduća. Vaspitačica. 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 To zanimljamo svakako. Hvala. Ljubica Mirković. Četvrta godina fakulteta medicinskih nauka. Po. Sve u roku to ide. Da, sudim se. Teodora Đokić, druga godina fakulteta medicinskih nauka. Tu, Đorđe Kavišić. Druga godina fakulteta inženjerskih nauka. Ili mašinskog fakulteta. I Anđela Racić. Druga godina ekonomskog fakulteta. Njima bismo ovaj ceremonijalni deo završili. Naravno sve ove stipendije i neće. Da, ali nešto tamo. Naravno sve ove stipendije koje nadam se da ćete dobijati i sledećih godina. Želim vam da, posebno studentima, da doživite jedan ovakav trenutak u amfiteatru vašeg fakulteta kad vam budu predavali diplomu po uspešno završenim studijama, jer to je tek jedan poseban osjećaj zaista i želim vam svima da redovno, onako kako ste krenuli, da dođete do tog trenutka. Ja svima vama, kao i vašim porodicama, želim puno zdravlja, najpre zdravlja. Vidite kako smo godinu imali za sobom, zato smo danas i ovde. Jeste da je malo hladno ovde u sali, ali bolje i to svakako nego da negde ovaj virus krene da se širi.
vodite računa o tome, ne toliko zbog sebe, koliko zbog vaših najbližih, zbog roditelja, zbog baka, deka. Te vam ja u tom smislu želim, naravno, prvo da svi vi i sve vaše porodice budete zdravi i da želim vam dobro zdravlje, nakon toga da te ispite i predmete u srednjoj školi, da to čistite redom, pa da se mi lepo sledeće godine ponovo vidimo na istom mestu sa istim ovakvim lepim povodom, a do sledeće godine, ko zna, više će stipendija biti sigurno, možda će ovo iznosi da se poveća, to ćemo da vidimo kako se kreće situacija u našem budžetu. U svakom slučaju, sve najbolje, lepo provedite praznike i uživajte dok ste mladi. Hvala.